Kemal Monteno je bio veliki moj prijatelj. Prvo je bio ozbiljan muzičar, ozbiljan kantautor. Jedan od najvećih na našim prostorima. Meni je samo žao da je bilo malo više sreće pa da mi je mogao biti gost u Zetri 8. marta, a ne da smo sad ovdje. Ali eto, nije se dalo, nije dao Bog.